Da, naravno, na samom početku današnjeg druženja najavili smo dakle, da pričamo ovoga jutra i o problemima sa kojima se pa proteklih meseci, možda i koju godinu, susreću autoškole. I upravo tim povodom naš gost ovoga jutra je Bojan Jovanović, direktor i vlasnik autoškole Boki u Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, imamo. Evo, nekako smo našli vremena i mesta da pričamo zapravo i o problemima autoškola, a glavni i osnovni je nedostatak ispitivača. I to sad pravi jedan splet problema koji naravno utiču na nezadovoljstvo i kandidata i vas naravno u autoškola. Tako je, da. Pa pored ispitivača generalno mi imamo problem i sa instruktorima vožnje. Znači, kao i sve ostale delatnosti, konkretno u našem kraju otvaranjem novih rudnika, novih pogona u Ziđinu, došlo je do velike potražnje radnika, tako da su neki instruktori, odnosno ispitivači koji su i radili kao taj posao, našli drugi posao u Ziđinu, odnosno na bivšem RTB-u. Tako da naša struka ovde u Boru je ostala deficitirna što se tiče instruktora vožnja, a i samih ispitivača. Znači, da bi neko bio ispitivač, on ne mora da bude instruktor, može da bude samo ispitivač, mora da ima završen saobraćajni fakultet ili visoku saobraćajnu školu ili neki drugi fakultet i 5 godina radnog iskustva u oblasti bezbednosti saobraćaja. Polaže se ispit za ispitivača u Agenciji za bezbednost saobraćaja i samim tim se dobija licenca koja traje 5 godina. Ona se obnavlja nekim prisustvom na seminaru unapređenja znanja u Agenciji za bezbednost saobraćaja. E sada mi kao autoškole smo imali određene uslove koje smo morali da ispunimo za rad. To je da imamo 3 instruktora, da imamo ispitivača, predavača i svako od nas da bi uopšte dobio dozvolu za rad mora to da ispuni. Jedan ispitivač, odnosno i predavač, može da radi u više autoškola. Tako da i mi koji nemamo, na primjer, ispitivača, autoškola ako nema, ona može sa određenom drugom autoškolom da podeli jednog ispitivača ili odnosno takođe i predavača. Međutim, problem oko čekanja na ispitu nastaje u policijskoj upravi. Generalno, policijska uprava u Boru ima samo jednog ispitivača, aktualnog, koji radi na poslovima ispitivača, a on pokriva teritoriju opštine Bora, da imate 7 autoškola, Negotina da ima 4 autoškola, Kladova da ima 1 autoškola i Majdanpeka, po mom saznanju, 2 su autoškola. Znači, ukupno imamo 14 autoškola, od toga policijska uprava u Boru je prema pravilniku i zakonu dužna da nam da minimalno 2 polaganja mesečno. To je nemoguće. Znači, on bi trebao 28 dana da radi neprekidno da bi nam pokrio samo taj osnovni deo što se tiče polaganja. Da bi pokrio praktično 14 autoškola na teritoriji Borskog okruga. Okruga, da. Da. Znači, to u principu nije moguće. E sad, dolaze nam ispitivači iz drugih gradova. Naprimjer, Zaječara, Požarevca, Smedereva, dolazili su iz Kruševca i tako dalje, da ne nabrajamo sve, ali i to opet nije dovoljno. Znači, mi imamo potrebu za većim brojem ispita. Kandidati stalno se upisuju, stalno dolaze novi kandidati. Kod nekih obuka traje 40 časova, imate obuke koje traju samo po 7 časova. To znači da kandidat koji polaže za E kategoriju, C je u stvari, on samo za 4 dana završava obuku i on je već spreman za vozački ispit. Ili imate kandidate za traktore koji takođe mogu da idu samo na 7 časova, to je znači 4 dana obuke i on je već spreman za vozački ispit. Međutim, pošto nemamo dovoljno termina, dešava se da nam kandidati čekaju po više meseci. Znači, 5-6 meseci na vozački ispit. A tu postoji rok takođe, dakle, on je i kad polože test, ili tako, za određenu kategoriju, njima taj test važi godinu dana i on njima... Ne, godinu i 18 meseci važi. 18 meseci. Da, 18 meseci. I onda oni praktično imaju taj rok da do tada završi vožnju. Tako je, tako je. Tu se javlja i drugi problem. Znači, kandidat kad izvuče lekarsko uverenje i krene sa praktičnom obukom, on ima rok od godinu dana kod nas u autoškoli da završi da mu ne bi isteklo to lekarsko uverenje. Međutim, kada se on sa tim lekarskim uverenjem pojavi na šalteru SUP-a, njegovo lekarsko uverenje da bi izvukao vozačku dozvolu ne sme da bude stariji od 6 meseci. I onda, znači, faktički naš rok od godinu dana se smanjuje na 6 meseci. Znači, gledamo da svi kandidati izađu, odnosno polože vozački ispit u tom vremenskom periodu od 6 meseci, da im ne bi isticalo lekarsko uverenje, da ne bi morali da vade, da imaju neke dodatne
vade nova lekarska uverenja i neke dodatne troškove, da se toga tiče. Takođe, mislim da nešto može da se uradi povodom toga. Policijska uprava bi trebala da ili zaposli neke nove kadrove, mislim se tiče ispitivača, ili da škole svoje postojeće kadrove. Mi u Boru imamo još dva policijska službenika koje imaju licencu za ispitivača, međutim oni ne obavljaju stalno te poslove ispitivača. Znači samo povremeno kada to neko tamo odobri, odnosno kada se stvore uslovi kod njih. I praktično postoje i uslovi za, vi ste pomenuli ko može da bude ispitivač, ali i instruktori, ispitivači i takođe starosna granica, je li tako? Da, za ispitivače 23 godine, za instruktora 21. Za instruktora vožnje može da bude lice koje ima srednju saobraćajnu školu 3. ili 4. stepena i znači 21 godinu života. Imam polaže stručni ispit i takođe dobija licencu Agencije za bezbednost saobraćaja koju je produžava nakon 5 godina. Možda bi ta starosna granica mogla da se smanji malo, da bude, na primjer, sa 19-20 godina, jer deca koja završe srednju školu... Da, praktično imaju dve godine pauze. Pauze, niko neće da čeka sada da bi bio instruktor. Inače, posao instruktora je mnogo lep posao, radite sa mladim ljudima, radite sve sa... Ali, jeste i odgovoran posao, i težak, naporan, pogotovo sada u ovom vremenu gde svi voze automobile, gde su saobraćaje, znači, pogotovo i kod nas u gradu počele su velike gužve. Znači, eto, pozvao bi ovih putem možda i neke mlade ljude koji su zainteresovani, koji nemaju možda neku ideju šta bi radili, a eto, imaju tu saobraćajnu školu ili mogu da se prekvalifikuju. Ako su nekog drugog zanimanja, mogu da naprave prekvalifikaciju. Mi imamo u Boru mašinsku autotehničku školu koja radi, ima taj smer, čak imaju i za instruktora vožnje. Pa eto, mogu da nađu sebe u tom poslu. Da bar rešimo problem instruktora, je li tako, na neki način? Tako je, da. E sad, kada govorimo o tim ispitivačima, to nije problem samo u Boru. Pomenuli ste malo čas, to je problem u celoj Srbiji. Tako je, da. Praktično je to jedna mreža problema ispitivača i to klupko je teško odmrsiti. Da li ste pokušali da ukažete onima koji donose takve odluke i određuju takva pravila na to da je nemoguće tako funkcionisati, jer to, kažem, i na početku sam rekla, dakle, pravi problem i vama kao autoškolama, imate veliki broj kandidata koji čekaju, a s druge strane i kandidati su nezadovoljni, čekaju, a ne zavisi ni od vas ni od njih. Pa mi jesmo pokušavali preko policijskih uprava u Boru slanjem određenih mailova, spiskova kandidata, koliko nam čekaju kandidata, koji kandidati, koliko puta su izlazili na polaganju. Čak su i oni sami od nas tražili te neke statistike, vodila se neka raspravka, međutim ja... A udruženje autoškola, mislim, da li je ono može nešto? Pa ovdje u Boru mi nemamo trenutno nikakvo udruženje autoškola, tako da... Na ovom regionu nismo ništa. Bio je problem pre par godina u Zaječaru. Oni nisu imali ni jednog ispitivača. E sad, ja ne znam kako su oni to uspjeli. Policijska uprava Zaječara je zaposlila 4 mlade ispitivača i oni su svoj problem rešili. Tako da, sada mi imamo ispomoć tih ispitivača, dolaze nam na ispitu kad, naravno, oni imaju uslova, dođu i daju ispomoć ovde u Boru. Da, e sada, nova pravila nekako već su se navikli i kandidati i vi naravno u autoškolama, sve ta škola, je li tako, teorijska nastava i posle toga praktična, sve to funkcioniše sada normalno? Pa da, znači, mi gledamo da taj proces ide, znači, stalno. Formiraju se grupe za teorijsku nastavu. Znači, kada se završi nastava, ide polaganje testa. Kažem, opet, i tu se malo čeka, mada je manje čekanje na polaganje testa, jer to nekako ide brže. Možemo više grupa da organizujemo, više računara i tako dalje. I onda, znači, kandidat kreće sa praktičnom obukom. Kažem, opet, tu već počinju problemi. Nema instruktora. Pa instruktora i manje više. Ili su prezauzeti. Mi imamo, na primjer, minimalno 3 instruktora. Da. To je
za nekih... Praktično svaka škola mora da ima, autoškola mora da ima. Ali to je za neki broj kandidata, 150-200, koje je uprilike za jednu autoškolu koja može da upiše. To je nekad zadovoljavajuća brojka instruktora. I sada, problem je to što kandidat može da odvozi časove za nekih mesec dana. Ali onda će stati sa time i onda će morati da čeka, na primjer, naravno 3 meseca dođe redno polaganje vožnje. A umeđu vremenu možda mu zatrebaju dodatni časovi? Onda on mora da uzima dodatne časove, opet finansijske, znači i trošaka, trošak i tako dalje. Znači, e sad mi konkretno kod nas u autoškoli mi gledamo da te časove koje oni treba da odvezu 40 časova, ne odvezu u jednom potezu, nego im onako malo sa redom tim za polaganje stavimo ih odmah u nekom redu i onda ih te časove raspodelimo tako da imaju neki kontinuitet do polaganja praktičnog ispita. Da, korektno, svaka čast i naravno, eto, to je prilike. Sada, kada govorimo o tim kategorijama, ima ih sada puno. Nekada je bilo A, B, C, D, a sada su tu i podgrupe neke. Pomenuli ste na početku da mnogi odlaze u kinesku kompaniju i tamo se opredele za vožnju u rudniku. Da li je veća potražnja sada upravo za tom kategoriju? Pa jeste bilo, pogotovo kada je sve to krenulo, kada su počela potražnja vozača. Mislim da su i oni sad već popunili dosta svoje redove, ali jeste bilo, da, to je kategorija koja je bila, onako da kažem, jednog trenutka svi su došli, tražili su da polože što pre, a opet je to problem. Oni nađu posao, oni im traže C kategoriju i onda oni dođu i misle da to mogu da završe sada za mesec dana, kao nekada što se završava. Znači ne, onda je opet problem, opet zašto ne možemo da izađemo, čeka nas posao. Znači, konstantno se nam javlja se taj problem ispita, znači samo praktičnog ispita. Jer jedan ispitivač može da radi, znači, samo 8 sati u toku dana. I on za tih 8 sati ili ispita 8 kandidata za B kategoriju, ili ispita 7 kandidata za B i odradi jedno polaganje testa. Ako radi te C, E kategorije, D, te veće kategorije, onda nam se dozvoljava 6 kandidata da samo izađu, pošto polaganje za te kategorije traje vremenski duže, da ne bi ispitivač prekoračio radno vreme. Kažem opet, naš ispitivač može da radi svaki dan, ako ga imamo u radnom odnosu na 100% radnog vremena, to je znači 20 i nešto ispita mesečno. Znači po 8 kandidata, on može mnogo kandidata da ispita, a ispitivač iz SUP-a, znači on ima trenutno ovde u Boru, kažem, ima 14 autoškola koje imaju potrebu, uglavnom svi imaju potrebu za bar nem ta dva dodatna termina. Neki imaju potrebu i za 4, 5, 6 termina mesečno, a to se u ovog trenutka ne omogućava. A da li je moguće da instruktor, šta je njemu potrebno da bude ispitivač? Neka licenca, neki ispit? Instruktor, znači, ako je samo instruktor, znači, on ne može da bude ispitivač ako nema završenu visoku saobraćajnu ili višu saobraćajnu. I nije neophodno da radi pri policiji ili tako? Bitno je da ima radno iskustvo. Rekli smo to 5 godina, ali... Instruktor, da bi postao ispitivač. Ispitivač, znači, može da ima, on dokazuje to radno iskustvo u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Šalje svoja dokumenta kojim se poslovno nabavio pre toga, pošalje tamo i onda oni vide da li je on to radno iskustvo zadovoljava. To je ako on ima neku fakultet, neki drugog smera, nije saobraćaj. Ako je saobraćajni, u pitanju, ne treba mu radno iskustvo. Znači, može direktno sa tim fakultetom da aplicira za licencu, polaže ispit i tamo se polaže ispit, i teorijski ispit, i praktični ispit, i dobije licencu ispitivača određene kategorije za koju polaže. Pa ništa, onda nam ostaje da podstaknemo ove srednjoškolce, ili tako, instruktore koji su završili tu saobraćajnu školu u Boru. To je najbliže da se usavrše, edukuju još malo i savršete. Tako je, da. Znači, da, eto, ja opet kažem, pozivam sve mlade ljude, posao je lep,
Znači, nije toliko baš ni napran, jeste odgovoran, vi odgovarate i za bezbednost i kandidata i vašu ličnu bezbednost i naravno i drugih učesnika u saobraćaju. Znači, tako da, ali kad se sve to krene, malo se uhoda, kao i svi mi što radimo, jer to i vi radite ovaj posao godinama. Da, to ispadne kao rutina, ali, kažem, generalno je lep, prolaze mnogo ljudi, upoznate razne ljude i tako dalje. Da. E sada, bilo je ranijih godina problema, nova pravila, uvođenje svega i upravo je i poligon bio jedna od tih stavki. To se rešilo, već ste se i tu uhodali, jel tako? Jesmo, da. I koliko je u redu, recimo, za B kategoriju i sve te njene podgrupe, ali recimo za C, D i te neke, kako teče sam tok obuke kandidata u vožnji? S obzirom na to, konstatovali smo da je sve veća gužva u gradu, u saobraćaju i da... Pa dobro. Jer vi morate da imate i vožnju kroz grad. Moram, da. Mogu stvarno da pohvalim gradsku upravu. Imali su sluha za nas. Jeste nam poligon malo na nezgodnom mestu, prolazimo kroz ceo grad. Ali eto, tog trenutka su nam izašli u susret. Dali su nam taj prostor, mi smo ga uredili po propisima koje je bilo potrebno da se urede i to smo rešili na neki način i nadam se da to neće biti problema u daljem periodu. Prolazimo kamionom kroz ceo grad da bi došli do poligona. Jeste gužva malo, pogotovo dole kroz gradsku pijacu, znači taj potez. I to smo dobili od gradske uprave neko odobrenje da možemo da radimo. Da, s obzirom na to da je bilo zabrane zbog ostalih teških kamiona. Tako, da možemo da radimo obuku kroz grad. Naravno, ne zloupotrebljavamo to. Ne vidim da neko od nas, kolega, radi baš glavnom ulicom da prolazi kamionom. Svi koristimo onu donju ulicu koja je nekada bila za teretni saobraćaj i eto, snalazimo se, moramo šta da radimo. S obzirom na to da je 14 autoškola samo u Boru, zaista ja ne pamtim. Ne, 7 je u Boru, a 14 je na celom okolu. A 14 na celom. Dobro, pa i 7 autoškola je baš... Nije tako strašno. Čak i na poligonu nemamo neku gužu. Ne čekaju nam kandidati puno. Verite mi, bio sam u Nišu, na primjer, tamo kandidat provede ceo čas čekajući red da proba, bar nem jednom poligon. Poligon, da. Ja mislim da neki gradovi imaju mnogo veći problem nego mi. Što se tiče poligona, naravno. Znači, nismo u totalnom problemu kada je o polaganju za... Nije jedini problem koji imamo, to su samo termini za ispit. Kada bi u Borskom policijskoj upravi bilo barem još jednog ispitivača koji je stalno... Ili na kraju da se možda, eto, meni tako pada ideja, dozvoli da pri polaganju bude instruktor i saobraćajni policajac. Mislim, i to je možda negde moguća varijanta, ali teško. Teško, to je zakonom, nije regulisano, tako da ne, to ne. Ranije je bilo reči da će polaganje da preuzme Agencija za bezbednost saobraćaja. Šta se tu desilo, ja stvarno tu nemam informaciju, znači, ali eto, ostalo je na ovome i ok, kažem, sve to može da funkcioniše, samo je potreban još kadar, ništa više, još neki kadar. Vi ste strpljivi, razumete situaciju i ostaje još da kažemo i kandidatima da moraju da budu strpljivi. Da moraju da budu strpljivi, ja bih sve to zamolio, znači ne samo kod mene, nego problem u svima autoškolama. Mislim, dešava se tu nezadovoljstvo i tako dalje. Vjerovatno svako od kolega ima taj problem, ali eto, ja se nadam da su već shvatili svi da to tako ide i... Da ako planirate da nešto polažete ili da položite za nešto, da krenete na vreme, da bi ostvarili svoj cilj. Inače, ako mislite da to može nešto brzinski, sada trenutno ne. Ne. I sa koliko godina može da se polaže? Kandidat za B kategoriju može da krene sa 16 godina. Dobro. Znači, odsluša teoretsku nastavu, položi test, može i časove da vozi i tek kad napuni 17, stiče pravo da izađe na praktični deo ispita. E, to je ono što kažem na vreme. Znači, ako planirate dete da upišete da sa 17 godina ima vozačku dozvolu, vi ga upišete već sa 16,5, da on krene u proces i zauzim svoj red da vi kad napunite 17 godina, da sve bude onako bez žurbe, je li tako, i bez nervoze. Dobro, pa eto, ja verujem da će mnogi se poučiti, je li tako, ovim savjetom i dati dete da na vreme polaže za vozačku, jer činjenica je, vozilo je nužno zlo.
Pa sada i za posao, uglavnom svuda se traži vozački ispit. Bojane, hvala vam puno što ste bili gost ovoga jutra. Ja verujem da će problem biti ubrzo rešen na zadovoljstvo i vas i kandidata, naravno, i da će i autoškole konačno početi da rade onako kako treba, bez stresova, bez trzavice i tako, jer je uvek nešto bilo sporno. Uvek, da. Nadam se i ja da ćemo rešiti ovaj problem u skoroj budućnosti i da ćemo normalno mi moći da radimo i da nam svi kandidati budu zadovoljni, bar nešto se tog dela tiče. Hvala još jednom na razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu.